Tradicionalno je da škola 8. september organizuje priredbe koje se odnose na kulturnu baštinu i tradiciju pirotskog kraja. Imali smo preprošle godine krsne slave, prošle godine pastirske igre, pa smo odlučili da ove godine to proširimo, da bude na jednom većem prostoru, jer interesovanje prošle godine je bilo izuzetno, da ponudimo građanstvu sve to. I evo, odlučili smo se na taj korak da organizujemo jednu priredbu koja će pored toga biti humanitarnog karaktera. U ovoj priredbi učestvuju učenici 2. 3, 3. 5. 4. 1 sa učiteljicama Zlatom Dimitrov, Snežanom Savić i Mimom Colić. Pored toga učestvuje i hor mlađih razreda naše škole koji vodi Anita Nikolić. Takođe i folklorni ansambl Doma kulture je ovde i gospodin Dragoljub Zlatković, stručni saradnik muzeja i neko ko je nama uvek pomagao kada smo pripremali ovakve priredbe. Deca su učila i zabavljala i igrala se sve vreme dok su pripremali ovu priredbu i to je za njih jako značajno, jer pored toga što uče naš pirotski govor, oni su igrali, vežbali te igre koje su naši stari nekada upražnjavali. Je li njima to zanimljivo da negde upoznaju tu našu tradiciju, one igre koje su zaboravljene? Pretpostavljam da vi kao nekadašnji psiholog u tome prepoznajete veliki značaj za razvoj dečije ličnosti. Da, da, igra je vrlo važna za razvoj dece i igrati se treba uvek, čak i kada smo mi odrasli, ponekad treba da uđemo u tu ulogu deteta i da se malo igramo. Igre su vrlo značajne za njih, a pogotovo ove igre starih, tako da su deca uživali u tome, oni su na keju još prošle godine sve te igre igrali, da tako kažem. Mnogo vam hvala i puno uspeha večeras. Hvala vam.